Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Moje ime je Aleksandra i u ovom videu pokazat ću vam kako da napravite najmekše testo za picu bez mešanja rukama. Sve je vrlo jednostavno i od veoma malo sastojaka. Najprije sipajte 200 ml tople vode, pa dodajte jednu malu kašikicu šećera i jednu malu kašikicu suvog kvasca, pa unutra dodajte 2 supene kašike maslinovog ulja. I potom uzmite i ovu smesu dobro sjedinite ovako sa mutilicom da se kvasac rastopi, pa na kratko ostavite sa strane. Za to vrijeme odmerite 300 g brašna. Koristim brašno tip 400, ali možete slobodno i tip 500. Isprobala sam i bit će jednako ukusno. Dodala sam pola kašikice soli u brašno, promešala i sada ćemo da brašno u ovu smesu dodajemo postepeno. Ja sam namjerno usporila ovaj video da vidite, zato što je ovo apsolutno 100% provjeren recept koji ja pravim već jako dugo i mnogi su isprobali po ovom receptu i verujte, svima će uspjeti ako budu pravili na ovaj način. Dodajem brašno otprilike iz nekih 3 dela i lagano ovako mešam sa špatulom i vidjet ćete kroz kratko vrijeme kako dodajete brašno i mešate sa špatulom, tako će se jako lepo testo zamesiti i više se neće lepiti ni za špatulu ni za ruke. Namjerno sam ovako usporila da vidite i ovo je zaista, kažem još jednom, provjeren recept. Možete naravno praviti duplo veću količinu. Ovo je trenutno količina za jednu veliku picu, a vi, kažem, možete i poduplati mere. Kada ste ovo testo za picu zamesili sa špatulom, onda vrlo malo pospite sa maslinovim uljem ili suncokretovim. Apsolutno je sve jedno, bit će jednako odlično testo. I sad uzmite ovako i samo sve sjedinite. Ja sam uzela namjerno rukom da možete da vidite mekoću ovog testa, ali možete, znači, sa špatulom i evo nastavljamo sa špatulom, tako da ne morate apsolutno ni da isprljate ruke. Ovo testo se zamesi, ali bukvalno za 5 minuta i vi ste onda slobodni, sačekate da naraste, pripremite nadev i možete da uživate, možete da pravite picu svaki dan bez muke, pa čak i ako niste nikada ništa mesili i sada prvi put gledate ovaj video, slobodno isprobajte. Ako vam se ovaj recept dopadne, slobodno pokušajte da napravite. Ja vam garantujem da će vam uspjeti ukoliko budete pratili ove sastojke i mere koje sam vam rekla. Kažem, ja sam koristila brašno tip 400, ali možete slobodno i tip 500. Isprobala sam gomilu puta i ispašće jednako mekano. Mi smo naše testo umesili, samo ga pokrite sa prijanjajućom folijom ovako dobro, a zatim i sa jednom suvom i čistom krpom i ostavite na toplom mjestu da testo stoji barem nekih sat vremena. Za to vrijeme pripremit ćemo nadev. Ja ovdje sipam pizza ketchup, dodajem malo ulja, malo ću posoliti i neke začine po ukusu, bosiljak i oregano. Možete, ako imate više vrsta kečapa u frižideru, da iskoristite sve i zaista bude veoma ukusno. Ako imate paradajz pire, također možete ga dodati i to sve onako doprinosi aromi i ukusu. Isprobajte pa vidjet ćete šta vam se već najviše sviđa. Ja sam svašta isprobala i zaista obožavam picu. Zatim sam isekla jednu papriku, baburu i sad ovdje imam kulen nekih 150 grama. I izrandat ću nekih 120 grama sira trapista. Također sir možete koristiti po želji koji imate u frižideru, salamu također. Ovdje sad imam jedan mali cherry paradajz, pa ću ga ovako iseći na par komadića i sa time ćemo također da nadevamo picu. Nakon sat vremena naše testo je nadošlo, ništa ne mesimo, samo ovako uzmite sa špatulom, ovako samo premesite i pripremite vaše ruke. Sipajte vrlo malo ulja na ruke, dobro, a zatim uzmite testo i razvijte ga na tepsiju. Ukoliko volite da pizza bude malo deblja,
Možete da koristite okruglu tepsiju koja je prečnika 30 cm. Ako volite da bude malo tanja, onda možete ovako da uzmete najveću tepsiju iz vaše rerne i da razvijete picu. Ja sam ovog puta pravila neku srednju veličinu jer ja ne volim da bude pica jako tanka i također ne volim jako debele krajeve, pa sam ja pravila po mom ukusu, a vi naravno napravite po vašem. I sada ćemo da nadevamo picu sa ovim sastojcima koje smo pripremili. Ja sam se ovog puta odlučila da pica bude malo ljutkasta, tako mi se baš jelo i ove kulenje malo ljući, pa ću zato odgore da pospem malo paprike i ona će da pusti naravno svoje sokove i sada ću da pospem još sa malo sira i odgore za dekoraciju i fantastičan ukus stavit ćemo ovaj cherry paradise. Vi možete naravno šampinjone i sada ćemo samo još da stavimo malo začina, oregano i bosiljak. Ja uvek koristim za picu, vi izaberete neke po vašem ukusu, možete i malo bibera ako volite da bude ljutkasto. Vrlo malo pospite sa par kapi ulja i sada odnesite da se ova naša pica peče u rerni koja je već zagrejana na 200 stepeni. Ova pica se peče otprilike nekih 20 minuta. Ja onda rernu isključim i ostavim, malo otvorim vrata od rerne i ostavim tako nekih 5 minuta i to je neki moj način kako ja pečem picu. I evo sada smo je presekli, ja vam prikazujem koliko je testo mekano i sigurna sam ako budete isprobali ovaj recept bit ćete apsolutno oduševljeni. Voljela bih svakako da mi javite vaše utiske u komentaru kako vam se ovaj recept dopao. Lajkujte ga ako vam se sviđa, da ga sačuvate. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video, podelite ga sa vašim prijateljima i ljubim vas sve puno.